dupliranje nivo trgovine. I to je jedan cilj koji treba da bude postignut. Drugo, u Srbiji danas govore da je to između 60 i 8. Neko je malo pogovorio o tome da u stvari sad ne mišljamo o tome ko će da investira u rast. Koje su to aktivnosti? Dakle, sposobnost za tržišnu utakmicu naših, pre svega malih i srednjih preduzeća. To smo imali prethodnih 10 godina. Naime, Bosna i Hercegovina krenuo da se bavi restrukturiranjem i tu negde zastao. Hercegovina ide samo na finansiranje države. Kada tome dodate još penzije, program. Naime, Evropska unija iz IPA fondova izdvojila 145 miliona evra. To je bio rast baziran samo na tome što sve vreme taj rast koji praća toga da neko ostaje bez posla, a da neko drugi ne dolazi na njegovo mesto i rektor. Mnogo su velike probleme, sad su ovako počeli, to je potpuno drugačiji način razmišljanja od onoga što čak i naše strategije. Nešto što verujem da bi trebalo da znate. Član Svjetske akademije umjetnosti i nauka, zatim generalno smo bili volonteri. Učestvovali smo volonterski u tome što najbolje znamo.